Mora biti da sam pošašavio načisto. Zar ne vidiš da si lepa, Malilini? Da si lepa kao ptica od šarenog perja. Nemam dukat da te kupim. Nemam braću da te otmem. Nemam majku da te uvraćam. Da odem u vojsku. 2-3 godine. Rano mi je za vojsku, a i šta ću bez tebe? Da idem po vašarima, da sviram po birtijama, da kupujem perije, da se kockam pa da zaradim. Udaćeš se za nekog dok se vratim, nesrećo. Bežim sa mojih očiju. Mora biti da sam pošašavio načisto. Nisi ti ni lepa, Malilini. Nisi ti ni kao ptica od šarenog perija. Ima takvih u ciganskom rodu i još lepših. Barem 1000. Da te kupim za dukat, da ga odmah potražiš. Šta će meni, braća, pa da se u tebe zaljube? Da je živa moja mati, ti bi mu pogledala urokljivim očima i mater bi moju pretvorila u vrbu. A možda i ne bi, Malilini. Eto vidiš šta ja govorim. Teško meni, lud sam. Zar ne vidiš da si lepa, Malilini? Da si lepa kao ptica od šarenog perija, priznaj. Nemoj da me kljuješ u to moje grlo tim lepim očima. Ne mogu da dišem od tebe. U nosu mi duša, nesrećo. Ja žvaćem tvoju kosu, ti žvaćeš moju krv. Ja žvaćem tvoje ruke, ti žvaćeš moje srce. Ja žvaćem tvoju crvenu maramu, ti žvaćeš moj nikakvi život i moju nikakvu sudbinu. Tako si me dovela u nešto glupalo. Pa govorim, a ne znam šta govorim. Pa osjećam, a ne znam šta osjećam. Pa ja plačem i ne plačem ujedno. Sad moram da idem. Da probam da nađem neki drugi život i drugčiju sudbinu. Idem u vojnike. Baš me briga za tebe. Idem odmah sutra da budem oficir. Baš je meni život lep. Otkud da je nikakav? Na, krivit ću kapu preko uveta. Četa mirno. Četa napred marš. Eto vidiš šta ja govorim. Smekoješta. Šalim se. Oprosti. Mora biti da sam pošašavio načisto.